Pa sad ovako, pa odmah posle utakmice, stvarno sam veoma srećan što sam debitovao u Ligi šampiona. U prošle sezone sam imao priliku samo da gledam ove utakmice preko televizije, a sada sam imao priliku da debitujem. Veoma sam srećan i ponosan što sam imao priliku da igram protiv ekipe kao što je Bayern, protiv igrača kao što su Coutinho, Thiago Alcantara, Lewandowski. Borili smo se koliko smo mogli, mislim da smo mogli malo i bolje da prođemo, ali dobro, to je fudbal, sada se već okrećemo derbiju i utakmici koja nam je veoma bitna u našem prvenstvu. Pa da, dobro smo se branili, igrali smo dobro u defanzivi, međutim, pa naših grešaka koštale su nas primljenih golova, tako da, eto, 3-0 je možda i previsok rezultat, ali opet, kao što kažem, teško igrati protiv Bayerna na njihovom stadionu. Pa osjećao sam se dobro, jer to je, da kažem, i moj posao i posao svakog igrača koji uđe za klupe da pokuša da promeni nešto na terenu, da unese malo živosti, da poboljša igru svoje ekipe, tako da ja sam stvarno pokušao, dao sam svoj maksimum da doprinesem boljitku ekipe na terenu, što nadam se da sam uspio neku ruku. Pa nije mi rekao ništa konkretno, rekao je da je zadovoljan igračima koji su počeli utakmicu, kao i sa nama koji smo ušli sa klupe, da smo dali dobar doprinos ekipi, to je to. Pa sada ćemo se spremiti za derbi, imamo par dana da se spremimo za tu utakmicu, čeka se vrlo teška utakmica, gostovanje kao što znate, tako da spremit ćemo se najbolje što možemo i da idemo na pobedu.